Izgradnja puteva u Srbiji nije samo izgradnja autoputeva i brzih saobraćajnica. To je izgradnja lokalnih saobraćajnica koje ljudima znače život. I upravo zato Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture preko puteva Srbije pokrenulo je pojačanu aktivnost kad je u pitanju izgradnja lokalnih saobraćajnica, jer naravno da su važni putevi i brze saobraćajnice, ali su važne i one lokalne saobraćajnice kojima ljudi dolaze do tih puteva. Sada sam u Sremskoj Mitrovici, ovde smo uradili 7 km puta između Sremske Mitrovice i Velikih Radinaca i to nije jedini put koji ćemo raditi u Mitrovici. Radit ćemo i Lačara-Čalma, radit ćemo i još neke puteve ovde. Naravno da ovde postoji više desetina puteva koje treba da se urade kao i svakoj opštini, ali ako svake godine uradimo po 2-3, u nekom trenutku ćemo raditi većinu puteva i ljudi će zaista biti zadovoljni. Kad u pitanju sama Mitrovica, vi znate da smo otvorili pristan koji je važan jer naprosto turisti mogu da dođu u Mitrovicu i možemo da povežemo Mitrovicu i sa Šapcem i sa Beogradom, pričamo o vodnom saobraćaju, ali s druge strane za Mitrovicu je najvažniji projekat kanalizacije Čiste Srbije. Sremska Mitrovica je predviđena da uđe u treću fazu kanalizacije. Mi smo upravo potpisali drugu fazu, očekamo do kraja godine treću fazu, to je nekih 38 km i time će Sremska Mitrovica rešiti kompletnu kanalizaciju i više neće biti maltene kuće bez kanalizaciju Mitrovice. Ja znam da je malo, kako da kažem, nije pristojno pričati u 21. veku o tome da sad neko nema kanalizaciju, ali to je naša realnost. I većina Beograda nema kanalizaciju. I zato je taj projekat Čista Srbija koji treba da omogući da 2,3 miliona ljudi dobije kanalizaciju, da se urade prečistači za preradu otpadnih voda, jedan od najvažnijih projekata u Srbiji. I kad pogledate ovaj put i kanalizaciju, sve što se radi, to je na najbolji način potvrda politike predsednika Vučića. Znači da radimo u svakom mestu, da povežemo svako selo, da se na svakom mestu vidi da je ljudima bolje danas nego što je bilo juče, da će sutra biti bolje nego što je danas. I to je i zato tada ljudi mogu da ostanu tu gde žive, tada može da se razvije turizam, tada možemo da imamo nove fabrike, odnosno nova radna mesta, a to je suština i to je najvažnije za našu državu. Da obezbedimo da ljudi mogu normalno da žive od svog rada. Zato sam posebno ponosan, nekom kaže da ministri ne treba da obilaze male saobraćajnice, meni nijedna nije mala i bez obzira koliko je mala ili velika, meni je svaka važna, ja se svuda radujem kad napravimo put. I sledeće godine ćemo obezbediti još više novca za lokalne puteve, zato što znam koliko muke imaju lokalne samouprave i znam koliko muke imaju ljudi koji žive u nekom selu, a i verujte mi, viđao sam puteve po Srbiji koji ne liče na puteve kakve treba da ima jedna evropska država u 21. veku. I zato ćemo sada dati akcenat osim na izgradnju puteva, autoputeva i brzih saobraćajnica i na izgradnju ovakvih lokalnih i magistralnih puteva.